pozdrav svima, ovdje Rija, da vi gledate GTA Multiplayer. Ljudi, danas ćemo da se zajebajemo na ovom serveru. Ostavit ću vam IP u deskripciji, evo vidite, možete da letite, znači možete sve da na ovom serveru radite. Nije roleplay, što je dobro, može se zajebavat. Znači ovo su ljudi samo napravili radi zezanja. I eto, evo ovako ljudi, danas ćemo, kao što rekao, zajebavat se. Namjestio sam da nas ne mogu ubiti, evo uzet ćemo V-Bikes, malo bicikla, idemo da letimo. Danas je sa mnom tu moj brat, pozdrav se. Ovako, uzet ćemo prikolicu. Ako sada će mi brat reći gdje ja idem. Da se gore popnem. Čekaj pa da uzmem nešto drugo. Eći motor, uzet ćemo helikopter. E vidite ljudi, ima i ovaj mali helikopterčić. Čovjeka nema. Evo uzet ćemo V-Bikes. Uzet ćemo skutera ljudi. Samo ne znam kako se ovdje tunuje. Ako neko igru neka ostavi u komentar kako tunovat. Jer stvarno ne znam. I evo ljudi, preskočili smo ovo, to vidite. I idemo. Vidite šta smo zaradili, money. Ovako, sada ćemo uzeti NRG. I vidite, zapucali smo se odmah u drvo. Sada ćemo uzeti skuter. E vidite kako brzo letimo. Ljudi, ja se izvinjavam, morao sam pauzirati. Babo mi je ili tata uletio naglo. Znači, bože. Evo vidite kako mi se jumpnemo tu. Bože. Evo, go. 5. Ako sam da se teleportujemo do nekog. Evo vidite kako to on vozi lijepo, kulturno. Uzet ćemo sad mali autičić i idemo. Vidite kako je to brzo, ljudi. Sada ćemo da uzmemo monster. Ljudi, vidite voza. Hajde da probamo ući u njega. Ako mogne, vožit ćemo voz, a može. Zašto neće? Evo, vozimo ljudi voz. Ne može sa vozom, nažalost, da se vozi ni brzo, ali evo ovako ćemo se malo voza da vidimo. Hajde, brzo. Balkanci. I ljudi, ja ne znam koliko snimam i evo da završimo tunel i prekinut ćemo epizodu, završiti epizodu. Nadajte se sljedećoj epizodi Minecraft preživljavanja. I ljudi, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali, vidimo u sljedećoj. Ćao!